cuando nos dejan así imagino. A što si došao da rešiš onda? Pa pošto što si došao da rešiš ako ne možeš? Svi imate po dva posla. Se, nek se odvija saobraćaj i to je to. Ja moje djete ne izdržavam. Voli kurac svakog. Jedini ja koji nisam kafeća i mene je ovaj legitimizacija. Jedini ti.